Se pitate da li postoje uticajni tviteraši? Budite sigurni da da. Evo, ja sam sada u autoservisu Meda kod najuticajnijeg tviteraša u Srbiji. Nije tačno. On kaže da nije tačno, a evo sad ja pričam sa njegovim sinom koliko je on uticajan, da je ubedio mene da ja uzmem jedan auto, pa je ubedio moju ženu, pa je ubedio rođenog sina, pa je sa rođenim sinom ubedio rođenu ćerku. Ako to nije uticaj, onda stvarno ne znam šta je uticaj. Evo, pozdrav, mah iz radionice.